Pato i Periš nestaje u Beogradu u noći između 30. i 31. decembra prošle godine. On je izašao iz kluba kod Beton Hale u majici kratkih rukava i nestao. Od tog trenutka traje potraga za njim. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ono što je najnovija informacija jeste ta da je grupa mladića krenula iz Hrvatske ka Srbiji 30. decembra. Oni su tada iznajmili kombi, napravili pauzu u Zagrebu gde su navodno kupili određenu količinu sintetičke droge. U pitanju je speed i to su, kako se pretpostavlja, i pre odlaska u klub koristili, izjavio je jutros novinar Mladen Mijatović u jutarnjem programu TV Pink. To je, kako Mijatović kaže, bilo u noći između 30. i 31. decembra. On je iznao nove detalje povodom slučaja nestalog Splićanina, rekavši kakva su nova saznanja, potrage koja traje od dana kada je Periš nestao. To ukazuje na to da im niko nije sipao drogu u piće, već su je sami nabavili, a kako se te noći drogirao još uvek nije utvrđeno, rekao je Mijatović uživo na TV Pinku. Periš je, kako Mijatović dodaje, ima običaj da izlazi iz kluba, nakon čega se dešavalo da nestane, gde se kući posle 12 ili 15 sati vraćao. Postojali su slični ispadi, kazao je Mijatović.